Isto ovo, šansa je velika i nju treba iskoristiti. I ja mislim, ovo je jedina grupacija koja može da odluje veliki broj ljudi od SNS-a. U SNS-u dole, u SPS-u su pošteni ljudi. U ogromnom procentu. Ljudi patriote, ljudi koji žele dobitak Srbiji i srpstvu, i ljudi koji nisu zadovoljni ni sa ovom situacijom, i oni stalno govore žuti su krivi i tako dalje. Tako da Nestorović ima mogućnost da Nestorović, Pavić, dakle da ne ispo... Ja kažem Nestorović jer je ipak on, ali ne treba podceniti ni ove ljude, to su ljudi ne podceniti, nego treba i staviti i mislim da je ovo velika, velika, velika šansa i vi ste tu i tu ima, tu je i ovaj Niša Bulatović, tu je i Dejan Lučić i njegov sin, tu je i ovaj izdavač Vesna Pešić, dakle tu je veliki broj ljudi koji su za respekt, to treba širiti. Ja sam samo jedan koji je tu, doprineću zajednički da vidimo, mislim, evo, šta sam ja doneo danas, i šta je bila moja, da kažem, lična karta za ove izbore? Pošto je ovde u pitanju regija grada Beograda, ovo je moja magistarska teza prerađena, odbranjena na ekonomskom fakultetu, u stvari ona je bila multidisciplinarna, bio je i geograf i istoričar, tada je Ljuba Dimić bio ovde, profesor Grčić, pokojna Jelka Adamović kao ekonomista. Ja sam obradio industriju 17 opština... Moji profesori... Da, Grčić i Jelka Adamović. Jeste, nažalost, Jelka Adamović imala ona nije među živima. Dakle, ovo je jedan multidisciplinarni rad, govori o beogradskoj regiji od 17 opština kroz istoriju od prve fabrike do tada, a ja sam to odbranio 2003. Ovo je izašlo 2006. I vidite, kako se širio Beograd, ja se sećam, vadio sam ove karte iz Muzeja grada Beograda, ogromne, i dobio rešenje i sa oružanom pratnjom. Išao do Ohridske na Slaviji i oni kopirali smo to. I onda sam ja to precrtavao na pausu. Evo, možda vidite, ovo je Beograd 1897. Evo, vidite kako izgleda Beograd. Ovo sam u Šestaru zahvatio kilometar od Skupštine grada. Ovo je 2 kilometra, evo, ovde je 2 kilometra, evo ovde je Mostar. Ja ću da pokažem, izvini samo, evo, ja ću da pokažem, a ti možeš da govoriš. Evo, to je Beograd iz 1900, znači ja sam dobio original kartu kako izgledala Beograda i precrtao je na pausu, znači, paus je jedan specifičan papir. Onaj providan, da. Jeste i istraživao u arhivu Beograda, arhivu Jugoslavije, arhivu Srbije, jer svi kapitalisti su morali da navedu adresu i gde im je najbliža železnička stanica, najbliža parobrodska, koliko proizvode i sve. Ja sam sve to ucrtavao tu, u sledećih 100 godina. I crtao te karte. Evo idemo dalje, to je 1890.